Rekao sam već da ćemo u prvom delu jutarnje programa govoriti o nekim lepim stvarima, a ono što se lepo dešava kada je u pitanju smederevski fudbal jeste konsolidacija smederevskog srpskog ligaša koji je nesretno izgubio prvoligaški status. O tome smo sa predsjednikom kluba Zoranom Lončarom govorili nekoliko puta, o trostrukoj kazni za Smederevce nakon navodnog nameštanja utakmice koje nikad nije dokazano, ali koje je procesuirano i trostrukom kaznom i ozvaničeno kada je u pitanju smederevski fudbal. No, mladići iz Smedereva, predvođeni Igorom Savićem i čovjekom koji je sa moje leve strane, Aleksandrom Stojkovićem, uz Zorana Lončara i upravo odlučili su da kažu da Smederevo, bez obzira na kazne, ima i može uvek da ima stabilnog prvoligaša. U ovom hramu fudbala kojem se svi dive i koga svi vole i poštuju i koji se održava, a koji je ove subote imao zaista fantastičan travnati tepih kojeg se ne bi posramili ni najkvalitetnije superligaške ekipe, igra se ponovo kvalitetan fudbal i to baš kvalitetan fudbal. Oni koji su zaslužni za to uz Zorana Lončara i upravu jesu i trenerski pogon i igrački pogon. Aleksandar Stojković, Stojke, s nama u studiju. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu, bolje vas našli. Sve ovo što ste rekli u najavi stoji i sami ste svedoci svega toga jer vredno ispratite svaku utakmicu. I prošli put kad sam gostovao u vašoj istoj emisiji, rekli smo i zahvalio sam vam se da bez vaše ove podrške i svega ovog vašeg ne bi ovo moglo da se isprati i da to naša javnost zna. Što se same ekipe tiče, pričali smo još u prošli put da je uvek prva godina posle ispadanja iz ranga takmičenja iz prve lige uvek turbulentna godina. Tako da smo ovih nekih meseci i po dva iskoristili da konsolidujemo te naše neke redove, da analiziramo sa upravom i predsjednikom Zoranom Lončarom kao i celim stručnim štabom šta je najbolje za sve nas, koji su to igrači i došli smo do nekog zaključka da bi trebali da se oslonimo na neke naše igrače ovdje, naše Smederevce, da to budu ti mlađi momci, ta mlađa ekipa, tako da je to za sada dosta dobro dalo rezultate. U početku rezultati nisu ispratili naše igre i ovo što smo mi očekivali u prvih par kola, međutim posle to je sve došlo na svoje mesto i mislim da sada polako hvatamo neki zalet i da sve to dolazi nekim našim planovima onako kako očekujemo. Eto, to je to. Zadnjih dana praznog roka doli smo još jednog iskusnog igrača naših Smederevca, Nemanju Mladenovića, tako da očekujemo još bolje rezultate i polako posle ovog kola gde igramo još jednu utakmicu, igramo kući sa Željom iz Lajkovca, gde očekujemo pobedu da se polako priključimo gore samom vrhu tabele gde je nama generalno i mesto. Da, što se toga tiče, to ćemo na kraju. Interesantan je raspored, svake subote ćete igrati kod kuće i već je vanredno kolo, one sede, pa onda ponovo kod kuće. Ponovo kući, pa igramo isto ponovo, u sredu, da, sa Radničkim iz Niša, kup i tako. Lepo. Mnogo fudbala i to je lepo priča, ali sve radije dolazimo, štete što navijači ne mogu da prisustvuju. Jeste, to je veliki žal kako nama iz stručnog štaba, još više verujem i igračima, jer sigurno bi imali jedno 7-8 bodova više i mnogo bi lakše sve ovo ostvarivali uz njih. Iako oni fizički nisu sa nama na stadionu, verujte da je grupa tih momaka i tih ljudi gore iznad stadiona na Brdu i to je interesantno. Maltene na svakom treningu su njih trojica, četvorica sa nama, tako da nam daju veliku podršku i da jesu fizički, to jest fizički nisu sa nama, ali ovako svakodnevno i psihički su, verujte, sa nama svako i olakšavaju nam mnogo sve ovo što radimo. Da, oni su gore na takozvanoj iza severne tribine na Brdu i kolege su me pitali, često pitaju gde su ovi navijači, gore na Brdu i onda oni pogledaju kao da su na stadionu. Šteta je što Marko Bačanin, kapitan tima i najbolji strelac i, ako sam da kažem, najbolji igrač u ovih prvih 9 kola, zaista, Marko, ja ti čestitam odlične partije u kontinuitetu i jedno pravo liderstvo tima koje
koje je ovako baš nužno. Ti si mlad čovjek, imaš 22 godine tek. A pravi lider. Pa, pre svega hvala na komplimentima. Ono što bih pre svega morao da pomenem, to je da je taj moj neki lični uspeh proizvod kompletnog tima. Zato su zaslužni i stručni štab, i ekipa, i ceo klub, jer kolektiv izbacuje pojedince i to je upravo taj pokazatelj. Ono što mogu da kažem, da se osvrnem malo na sam početak prvenstva i generalno na celu priču koja je trenutno u Fudbalskom klubu Smederevo. Ono što me raduje i ono što su prepoznali mnogi, kako ljudi u klubu, tako i ljudi sa strane, prepoznali su, slobodno mogu da kažem, nakon nekog dužeg vremenskog perioda u klubu jednu zdravu, da se tako izrazim, stabilnu, pravu fudbalsku, zrelu priču sa ambicioznim ljudima na čelu kluba, sa ambicioznim igračima u strukturi kluba i sigurno sa jednostavno perspektivnim kadrom u svakom sektoru. I ono što mogu da kažem, imali smo te neke teže okolnosti u početku, posledice te novonastale korona situacije koje su nas možda kočile u početku, malo kasnije smo se formirali i ostalo. Međutim, kao i za svaki uspeh, ništa ne može preko noći, tako i ovde. Mi smo se, mogu reći slobodno, vrlo brzo smo stali na noge i vrlo brzo smo iz utakmice u utakmicu se podigli i sada već došli u situaciju da možemo da razmišljamo o nekom realnom vrhu tabele, plasmanom vrhu tabele. I sigurno da najbitnija stvar koja je uticala da dođemo do toga je upravo ta neka emocija, energija koja je unutar celog tima i taj pošten rad, i sigurno da je to na kraju došlo kao nagrada za sav naš rad. Zasluženo i nadam se da će biti sve bolje i bolje. Svaki čast. Evo, Marko, pored toga što je kapiten, lider tima i najbolji strelac, pokazuje da je i elokventan momak, što meni jako drago. Ti razbijaš sve stereotipe. Pa, hvala. Kad je fudbal u pitanju, tako? Nadam se da je tako. Generalno, kao sport, ja uživam u tome kad čujem da mladi fudbaleri, mladi momci ovako imaju razvijen rečnik, bogat rečnik, da mogu da smisleno, kompetentno govore. Svaka ti čast. Trudim se, hvala. Svaka čast, ne, stvarno, ali to samo da pokazuje zašto je atmosfera zdrava. Su pametni, obrazovani momci koji imaju ideju i vi ih podržavate maksimalno, delujete kao jedan ozbiljan. Vaša hemija, kako se to popularno kaže, je odlična, to se vidi. Pa jeste, tako smo i pravili ekipu, ako verujete da je to jedan od jako važnih elemenata kada smo analizirali šta je potrebno od igračkog kadra i da je to dosta uticalo na dovođenje nekih igrača, jer to je jedan segment koji utiče na igru celokupne ekipe, jer bolje je dovesti i malo slabijeg igrača, ali da bude pravi momak koji će davati 200% sebe, koji će pozitivno uticati na ekipu, koji će davati primer drugim igračima, nego dovesti nekog starijeg igrača ili dovesti nekog igrača koji negativno utiče. Mislim, to je kao i svakom poslu, znati i kod vas u vašem kolektivu isto. Tako je i u fudbalu. Zdrava slačionica, pozitivna energija, pozitivni momci koji hoće da napreduju, koji hoće da rade. Samo smo takve gledali, tražili, doveli, počnemo od nas. Evo, ja sam skoro relativno mlad u ovom poslu, previše ambiciozan, koji želim da napredujem. Ceo stručni štab je takav i to smo pokušali da prenesemo i na igrači i oni su to donekle prepoznali i mislim da je to neki spoj koji tek treba da daje rezultate. Evo, potpuno ste pravo. Sada pratimo to iz kola u kolo. Malo smo se nervirali kao i vi kad ste imali dobru igru, niste imali rezultat, nije bilo golova, promašene prilike, primljeni golovi u najnezgodnijim trenucima i tako dalje. 45. sekunde. Da. Faktor sportske sreće. Da, faktor sportske sreće. I onda sam rekao, pomislio sam, nisam rekao u prenosu, nisam želao da malerišem.
kad se izvodio ovaj penal sad u posljednjoj utakmici, 88 minutu, ovo će sad biti, pokaju se da li imaju to što treba da imaju za vrhunske domaćine. Čovjek postoji u golova. I tako. Dobro, tu mora da vas malo, da ne znam da li ste upućeni u njegovu, kako se zove, karijeru, i dečko je relativno mlad, otišao i bio u ozbiljnim klubovima, sada se vratio da pomogne klubu, pronašao sebe tu, dao 200% i to se vidi. I vidi se na terenu njegovo ponašanje na terenu, van terena. Evo i sada ste vi primetili čak ovde i u emisiji, u studiju, da se radi o ozbiljnom dečku kome sigurno jeste mesto ovde. Ne mogu da kažem nije, zato što Fudbalski klub Smederevo je veliko ime i ja sam njemu posle utakmice čak i čestitao i rekao sam da Fudbalski klub Smederevo davno nije imao takvog iskrenog, pravog golgetera sa takvom emocijom, i mislim da treba narednih par godina da ostane u ovom klubu i da zajedno sa tim klubom napravi neke uspehe i da se bukvalno fudbalski klub i neka igra gradi na njemu i da pomogne samim tim klubu da se vrati na neke staze gde i pripada fudbalskom klubu. Evo, mi smo sad vidjeli taj penal, vi niste gledali, ali ova proslava nakon utakmice prema ovom zapadnom delu tribine, loži, novinarskoj i svečanoj, i gore prema navijačima koji su bili van terena i van stadiona, jer nije dozvoljeno, i nevjerojatna energija. I proslavu. Da, evo to je. Kamere i za fotografije, zasluženo. Bravo, momci. Sjajna partija. Da, sjajna ekipa i mnogo energije, mnogo pozitivne energije. Marko, ima jednu, sada okolnost, Aleksandar rekao o tome, imaš priliku da postaneš lider od davnih vremena, ja se ne sjećam da je takav golgeter bio ovde, još od Marka Pantelića. I tih mene, ja sam mnogo mator, znaš, danas punim 54 godine, tako da smo radili prenose tih utakmica svojevremeno, i kad se osvajao kup Srbije i Crne Gore 2003. godine i kad se igrao kup UEFA, tako da su mnogi, Goran Bogdanović je dolazio, vraćao se u Smederevo, pa ovde podizao svoj klub. Sad ti imaš tu misiju, igrao si ozbiljni klubovima, sad imaš tu misiju kao mlad čovjek da napraviš ovde nešto, i ja bih bio najsrećniji da jednog dana, i ti si se isto, Aleksandar, vratio kao mlad. Dojuče čovjek je igrao, evo sad je trener, mogu bi da i na teren komotno, ali ne, on je pustio vama da vi igrate, da pravite novu slavu Smedereva. I stvarno imate mogućnost da se okupite svi, da povučite to kao mladi ljudi, da jednom slavimo ulazak u Superligu. Nije daleko, ta Superliga nije uopšte daleko po kvalitete, ali ja i kolega Bojan Nikodijević koji snima sve te utakmice zajedno sa mnom, smo konstatovali da je kvalitet fudbala koji se igra, barem ove utakmice koje smo mi ovde snimali, identičan ovom u prvoj ligi. Pa ja se iskreno nadam da u nekih do 2024. gde Fudbalski klub Smederevo slavi 100-godišnjicu. Da budemo superligaši. Da bi trebalo negde, ako ljudi, čak smo negde i pričali i neki planovi su nam da bi trebalo biti superligaš. Mislim da to Smederevo zaslužuje. Drugo, jedna veoma ključna stvar je izabrani novi gradonačelnik grada Smedereva, Jovan Beč, koji je dojuče bio sportski direktor kluba, i mislim da će on to prepoznati, i za sada ovih mesec dana koliko je na toj funkciji imamo odličnu saradnju, ovim putem mu se zahvaljujemo. Nadam se da će on prepoznati to sa ljudima iz kluba, i mislim da bi to trebao biti jedan ozbiljan projekat, a naravno Smederevo kao grad i okolina, mislim sve znamo i iluzorno je pričati jednu istu priču da zaslužuje superligaša, a u kvalitetu veoma je mala razlika. Znači, samo u nekom odnosu, u postavljanju nekih pravih i zdravih vrednosti, kako u klubu, kako unutar kluba, tako i izvan kluba, i mislim da sve dolazi posle na svoje. A kvaliteta sigurno imamo, ja sam tu i u omladinskoj školi gde gledam i sigurno kvaliteta imamo, a sada je samo na ljudima da to sprovedu. Ali raste to, vidi se iz dana u dan, iz meča u meč. Ono što mene, recimo, ako vam je to neki pokazatelj
da posle hiljada urađenih utakmica jedva čekam dođem da radim i da snimamo, to zaista je kvalitetno. Kvalitetno, Marko, svaka vam čast, pozdravi sve momke, čestitam im još jednom uz jednu malu molbu da im preneseš u prenosima, pošto sam ja stariji čika s naučarima, ponekad promašim neko ime, pa im samo reci jer ne vidi se dobro, mislim, s moje pozicije ja to ne mogu da vidim dobro, nemamo monitor, ne možemo, radimo to live, u istom trenutku, ne radimo sinhronizaciju na snimavanje. To jeste lepše, intenzivnije, bolje, ali kažem samo da se ne ljuti ako nekad pogrešno. Moram samo da vam dodam da veliki uticaj ove atmosfere, pozitivne atmosfere i u klubu i unutar slačionice ima TV, jer baš i ta neka slučajna greška koja se desi u tokom prenosa i ovo highlightsa što gledamo je, verujte, ponedeljkom, utorkom u slačionici jedno 15-20 minuta komentarišemo, pričamo, smejemo se. Da. Osnovni problem u vidljivosti, ja zaista ne mogu to, ali onda kad uočim kasnije da sam napravio grešku, ja se uvek izvinim, to jeste. Svaka čast vama što sve ispratite, što ste tu i... Da, jako je teško bez monitora i više kamera to ispratiti, to je nemoguće. Mislim, igra se modern fudbal brz, to nisu one formacije kao nekada, da se tačno znalo da se ko nalazi. Menjaju se, pressing napravi problem, zamena uloga, onda kad oni izrotiraju liniju temu, onda ne može i to ih pohvata. Tako da je dobro da uopšte ima komentara. Šalim se malo na svoj račun, svestan sam ja toga kad pogrešim i pravom da ispravim grešku, ali ono što je najvažnije jeste da polako prepoznajem liniju u timu i to je najvažnije. Dakle, postali ste prepoznatljivi, kad novinarski komentatori znaju gde se ko nalazi, onda je to najmanji problem. I kad znaju kako se zove. To je najbitnije. Tako da mislim da imate veliku perspektivu. Ovo je već prvi meč u subotu, tako? Jeste, u subotu igramo kući sa Železničkom iz Lajkovca. Kao što sam malo pre rekao, očekujemo i spremamo se da pobedimo i ta pobeda bi nam dala to što očekujemo, vezala bi nas i za vrh gore tabele, ušli bi u nekih 5 ekipa. Posle toga gostujemo već u sredu protiv Šumadije iz Aranđelovca, koja je pri dnu tabele, gde takođe očekujemo neki pozitivan rezultat. Posle toga opet igramo kući. To su neke 3 utakmice koje uz ove 2 pobede, tako, Tutin i ove 2 pobede i ove naredne 3, gde bi nas plasirale gore u sam vrh. I to je neki cilj u ovom narednom periodu što se tiče naše ekipe. Očekuje nas veoma teška utakmica, kao što smo i pokazali, kao što se i pokazalo kući, je svaka utakmica je veoma teška za nas, pogotovo za ovaj mladi tim koji, ta mladost koliko donosi dobrih stvari, toliko ima i tih nekih nepredviđenih okolnosti gde ti mladi momci, ono što se od njih očekuje, gde nešto svi iskreno vidimo da ćemo da pobedimo, očekujemo, mi izgubimo. To je ta mladost i to je to neko možda neiskustvo, ali opet vratili su na tu Tutinu gde je Smederevo dobilo posle jedno 3 godine, koliko ja imam nekih informacija gde nije pobedili smo u Tutinu gde je jako težak teren, pobedili smo u Rašku. Tako da se iskreno nadam toj pobedi i da nam da to neko mir u našoj ekipi, unutar ekipe i da posle možemo polako da radimo i da se vratimo gore gde pripadamo. Tako, ja bih se složio sa našim trenerom, sigurno da ovaj sad neki naredni period nam je možda i prekretnica za sam vrh tabele i mislim da možemo sad da napravimo jedan ozbiljan rezultat ukoliko ponovimo ovo što smo do sad radili. Odlično, ovu subotu opet nova provera, Lajkovac, Železnički iz Lajkovca je vrlo kvalitetan sastav, više na tabeli iznad vas, ali to je već, sad već govorimo o nekoliko bodova, to nije više ozbiljna razlika. Šta kaže scanning tima protivnika? Pa ništa, mi već u ponedeljka, znači u
subotu je utakmica, mi već od ponedjeljka čim dobijemo na mail, čim dobijemo utakmice, radi se odmah analiza protivnika, analiza naše igre što smo odigrali tu utakmicu, analiza protivnika, tako da kapiteni ekipe Želje iz Lajkovca je Miloš Tintor, igrač koji je ima superligaško iskustvo, koji je igrao godinama u Radničkom iz Kragujevca, tako da se radi o ozbiljnoj ekipi i ozbiljnom kolektivu koji je prošle godine ušao u ovaj rang takmičenja, stabilizovao se, što nije bilo tipično prošlih godina, sada se stabilizovao, iznad nas je na tabeli, ali kao što ste i sami rekli, znači razlika je u par bodova i mi s ovom pobedom smo već 4. 5. gore na tabeli. Kvalitet je na našoj strani, svi argumenti su na našoj strani, sada je samo novim mladim momcima da to prenesu na teren i da se svi zajedno sa vama, naravno kao i na svakoj utakmici, radujemo posle utakmice pobedi. Ništa, eto to, ja se nadam da ćemo u 16:45 ili neki minut kasnije u subotu javiti dobre vesti, da znate svaki meč koji igrate ovde do kraja, ponedjeljak 20 sati, to je taj termin. Ja se iskreno nadam da ćemo možda čak i ranije neku utakmicu malo rešiti, mislim rešiti figurativno, rešiti u svoju korist, da više neće nam priređivati neke završnice za Infrakt i ostalo, da ćemo to malo drame, da će to malo ranije ući u neku mirnu završnicu, što bi moglo da se kaže, ali dobro. Dobro, to je sad već druga stvar. Ali sam siguran da kad već ovi mladi momci, kad budu uspeli uz Marka Bačanina, ja sam uspem da kažem, moj ljubimac je Nikola Filipović, njemu nikako da krene taj gol. Pa dobro, mlad je momak. Prečke, stative, promašaj, sve živo. Ali dobro, on je stvarno veliki potencijal. Rekli su mi, obrati pažnju, ovo je novi Aleksandar Mitrović i Boga mi podsjeća onako kretanjem i to. Kad vas dvojice budete u punom proradili kao tandem, to je već onda prvoligaška priča. To sam siguran. Ali dobro, mora da se radi sa mladim momcima. Jeste, i to su momci koji će sigurno biti okosnica nekog Smedereva koji planiramo da se vrati gore. Hvala Bogu, to iz vaših usta, Bože uši, i na tome radimo svi zajedno. Smederevci i momci koji brinu da se ponovo igra vrhunski fudbal u Smederevu, Marko Bačanin, kapitan, najbolji strelac, najbolji igrač i pomoćni trener, Aleksandar Stojković Stojke. Hvala vam, vidimo se u subotu u 15 sati, a vi, poštovani gledalci, ne možete da budete tamo još uvek, ali možete u ponedjeljak u 20 časova, kad će biti snimak utakmice Smederevo, Železničar iz Lajkovca.